Dobar dan, dobrodošli u NLB Organic Podcast. Danas ćemo malo više govoriti o tome šta je zdrava hrana, kako se gaji hrana, kako vi lično da gajite hranu. A sa nama u gostima je danas Sava Pavlović, jedan od osnivača projekta Farmit. Govorit ćemo o tome kako vi možete da uđete u saradnju i da postanete i vi farmeri, iako nemate svoju njivu. Sava, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao, hvala na pozivu. E, prvo, kako to izgleda na terenu? Volila bih da nam objasniš šta znači Farmit u svom osnovnom smislu. Naravno, Farmit je jedna platforma koja ima za cilj da spoji grad i selo, ali konkretno to znači da ljudi iz grada mogu da iznajme baštu koju će održavati mali proizvođači sa sela. I praktično preko našeg softvera prate razvoj svake kulture koju su zasadili i kada ta kultura prosto dođe do faze branja, oni će dobiti na svojoj adresi svake nedelje, dakle to je neka nedeljna isporuka, i prosto cilj je da se ljudima iz grada omogući da imaju pristup kvalitetnom povrću za koje znaju odakle dolazi, kako je uzgajano, a da se prosto proizvođačima ponudi jedan siguran plasman i planska proizvodnja koja daje višestruke benefite. Je li ima interesovanja? Znam da takvih projekata ima u svetu, kod nas u teku povoju. Da li su ljudi iz grada stvarno žele da vide odakle ono što kažu od njime do trpeze, da prate sve? Tako je, da. Kod nas se definitivno javlja interesovanje za to. Mi smo počeli prošle godine, imali smo baš onako ograničene kapacitete i prosto je bio cilj da sve to testiramo, da vidimo da li će biti i odziva i kako se to uopšte radi. Tako da, ali ove godine, evo, već smo zatvorili prijave za ovu godinu i eto, mogu da kažem da imamo 10 puta više ljudi nego prošle godine, što nam daje ozbiljan vetar u leđa i pokazuje da zapravo postoji ozbiljno interesovanje i da prosto ljudi brinu o tome, da im je važno odakle povrće dolazi, da im je važno da to bude kvalitetno, da taj proizvođač zaradi više i da se u celom tom lancu napravi jedan sistem koji smanjuje prosto bacanje hrane i smanjuje nepotrebno zagađivanje vazduha. Dakle, utičete i na klimu i na lokalnu zajednicu. E sad, kako to tačno izgleda na terenu? Naprimjer, ja sada želim da se priključim projektu. Šta mi je potrebno? Pa mi smo pokušali da proces što više olakšamo, tako da naš korisnik treba da izabere povrće koje želi, iznajmi baštu preko naših softvera, izvrši uplatu. Nakon toga proizvođači vide da je ta prosto uplata pristigla, oni sade to, uzimaju novac koji su dobili, sade, održavaju tokom sezone i na kraju dostavljaju. Tako da, što se tiče korisnika iz urbanih sredina, prosto proces je prilično olakšan, da on samo treba da se prijavi, da odabere šta želi. Nakon toga na nama je da prosto taj proces funkcioniše besprekorno, tako da na nama je da organizujemo da se to ubere na dan dostave, da se dostavi i da korisnik prosto bude zadovoljan sa time što je steklo. Da li imate neke statistike, jeste li merili šta najviše ljudi traže? Neku određenu vrstu povrća? Pa najviše se paradajz traži, to je nešto. I najviše se traži i prosto po tome ocenjuju kakav je kvalitet, jer možda to je najpopularnija kultura i najvažnija. Kažu da nije isti ukus u marketima i kad onako vide kako je. Ono što je meni, na primjer, posebno bilo zanimljivo što se tiče vas, vi ste, pa mogu da kažem, jedan od rijetkih startupa, ako i nije iz oblasti IT, jer uglavnom kad kažemo startup IT povezujemo automatski. Otkud poljoprivreda, šta vam je bilo potrebno da krenete u taj poduhvat? Pa mi smo krenuli iz IT-a, zapravo iz gaminga, motivisani onom igricom Farmville koju smo igrali kad smo bili mali, i to je bio plan da zapravo Farmit bude igrica. Međutim, brzo smo shvatili da taj IT deo našeg rešenja krajnjim korisnicima koji zapravo plaćaju za sve to nije presudan. Dakle, oni ne žele da troše vreme da se igraju, nego žele da prosto dobiju povrće. Tako da naš startup, koji podrazumeva inovaciju, se zapravo najviše zasniva na inovaciji biznis modela, odnosno način na koji smo mi povezali te učesnike u lancu snabdevanja
i to nije neka sad previše kompleksna tehnologija i IT dobro rješenje. Dobro za neke, ali... Da, da, nego u smislu IT rješenja da. Nije prosto toliko kompleksno, više prosto način na koji smo mi sklopili sve te kockice između tih ljudi u lancu. A da li, pošto je poljoprivreda, da li onda je potrebna i određena promjena filozofije ili način življenja? Pričali smo malo pre o tome koliko je sve više potrošača kojima je bitno da im proizvod bude zdrav, da znaju odakle je. Kako vi razmišljate? Da li vam je to onako sad preokupacija ili možda želite nešto da se proširite? Apsolutno, da. Pre svega što se tiče te psihologije, mi smo brzo shvatili da mi menjamo život ljudima. Sad to zvuči kao ozbiljna izjava, ali stvarno je tako, znači mi bukvalno menjamo način na koji oni kupuju povrće. I to je stvarno ozbiljna privilegija, pogotovo zato što su utisci pozitivni. Dakle, oni ne idu više u supermarket da, ne znam, kupe paradajz, nego im on svaki nedelje stiže sa njihove bašte. I uz taj paradajz stiže još, ne znam, 5-6 drugih kultura i možda stižu kulture koje oni inače ne bi kupili u supermarketu, a ako stignu, mi mu to pošaljemo i recept, tako da jedu prosto više povrća. I tako da su to neki različiti segmenti, mi gledamo, budu benefiti koji će prosto život naših ljudi, naših korisnika učiniti i lakšim i zdravim, tako da to definitivno da, drugačije psihologije onda kad prosto stigne farming gajbica, povrće je drugačije od onoga što se nađe u marketu. Miriše, drugačije izgleda. Da. I na nama je takođe da odradimo edukaciju ka ljudima, da oni prosto shvate da ta blitva može da ima rupice po sebi, da je to skroz okej, zato što nije tretirana ko zna čime. I tako da mi konstantno radimo na tome da prosto edukujemo korisnike, šta je prihvatljivo, šta nije i da negde izađemo iz tih nekih okvira, postavljenih normi koje mi želimo da pregazimo. A da li vam dolaze, evo samo da te prekinem, da li vam dolaze građani da vide kako raste, kako rastu voće i povrće? Da, pa eto, sad nam tek kreće ova sezona pa ćemo videti, ali već imamo interesovanje da bi ljudi stvarno želi da vide. Imamo i neka obdaništa koji su nam takođe korisnici, tako da već planiramo da organizujemo posjete tamo da prosto i deca vide kako izgleda gajiti paradajz, da ne znam, krastavac ne raste u zemlji i tako dalje. Tako da nam definitivno jeste cilj da kroz Farmit, da zapravo Farmit posluži kao neki beg od gradske svakodnevnice. A koliko vam je to resursa, u smislu koliko je izazovno, koliko... Imate li neki presek koliko ljudi radi, šta su vam najveći izazovi? Pa, nama nije, što se tiče Farmita kao firme, nije preterano komplikovano, upravo zato što mi često idemo tamo i provodimo vreme jer nam prija i želimo da budemo uključeni da to ispratimo, tako da ćemo eto samo biti malo više zaduženi da organizujemo da to sve protekne kako treba. A inače, sami proizvođači su veoma otvoreni da prime ljude koji su zapravo njihovi kupci. Tako da što se toga tiče ne vidimo izazov, a što se tiče nekih daljih izazova mi svakako planiramo da se širimo, kako u Srbiji ove godine smo otvorili Novi Sad i Kragujevac, ali želimo da prosto taj model postavimo i negde u inostranstvu. Postoje slični koncepti, ali konkretno to što mi radimo na ovaj način ne postoji i mi mislimo da ima prostora da se na taj način proširimo. I to je eto neki izazov koji nas dalje motiviše da radimo, ali naravno glavni primarni fokus jeste da ti ljudi koji su nam ukazali poverenje, prosto da budu zadovoljni na kraju sezone, da to ispuni njihova očekivanja. I kako vas pronalaze? Da li su to uglavnom mlađi ljudi, pošto važi još uvek da oni više poznaju tehnologije, da li su stari, da li su porodice, da li... Pa imamo eto najrazličitije stvarno profile, ali to su u najvećem broju slučajeva porodice sa malom decom. Oni vide prosto najveću vrednost u tome, ali pored toga imamo i starije ljude, imamo i mlađe ljude, naše vršnjake, tako da, eto, teško je reći. Raznolik. Da. I znam da si, to jest da ste u procesu sertifikacije i da biste želeli da krenete malo obimnije da se bavite organskom proizvodnjom. Koliko su vam tu izazovi, šta vam je tu potrebno,
kako ide taj proces sertifikacije. Da, pa mi eto pričamo sa proizvođačima koji se inače bave organskom proizvodnjom i sertifikovani su za to. I to nam je veoma zanimljivo da razmatramo i plan jeste da idemo u tom pravcu, prosto zato što nam ljudi to traže. Mi opet pokušavamo da i sad u ovom periodu kada nismo ne radimo sa organskim proizvođačima, prosto se stvarno fokusiramo na kvalitet i što više nekih organskih metoda implementiramo i to ljudi prepoznaju prosto po kvalitetu proizvoda se vidi. A što se tiče našeg daljeg razvoja i odlaska u pravcu organske proizvodnje, jasno nam je koji su neki kriterijumi koje treba ispuniti, tako da ćemo definitivno probati da idemo u tom pravcu. Svjesni smo da podrazumeva dosta i vremena i ulaganja i koncentracija, ali eto, to ali je put se na kraju isplati i to sam i htjela da dodam, da pitam, kada govorimo o proizvodnji hrane uopšte, ogroman broj izazova, pogotovo u današnje vrijeme i sa promjenom klime i svega. Sad u tom lancu kažu kada se dođe do profita, onda je stvarno postaje isplativo. Da li vi dalje ulažete ili je to već postalo isplativo? Da li se proizvodnja hrane danas isplati i da li mlad poljoprivrednik u Srbiji može da opstane? Pa da, što se toga tiče, mi to malo razdvajamo i mi kao Farmit, kao firma, prosto smo spremni da radimo za mnogo manje plate, da se prosto odreknemo da radimo više i tako dalje, da bi nam bilo minimalno isplativo, ali da bismo imali proizvođače koji prosto rade taj najteži posao, njima moramo da obezbedimo zaradu koja jeste smislena, tako da njima se isplati od početka, a mi se eto trudimo da dođemo do većeg broja ljudi da nam se u tom trenutku isplati na toj ekonomiji obima, tako da... Što se kaže, treba malo isprljati ruke. Apsolutno, i to je bio naš plan razvoju. Mi smo prošle godine, praktično tokom cijele godine, išli na njive, sadili i radili, da bismo razumeli prosto kako se to radi i kako funkcioniš, kako razmišljaju ti proizvođači, i sada možemo da odemo da pričamo sa njima sa jednim ozbiljnim iskustvom i znanjem, jer prosto znamo šta to podrazumeva. I evo pri kraju smo, kad kažemo organska hrana, stavljamo znak jednakosti da je to uglavnom i zdrava hrana, ali znamo da evo to, vi ste primjer da zdrava hrana može biti i samo da se prati sam proces proizvodnje. Koliko je to danas učestalo, da li primjećujete promjene u tom smislu? Pa da, definitivno, mislim, prosto cilj našeg projekta jeste da ljudi jedu više povrća, ono sada nije organsko, ali se kvalitetom približava organskom, stvarno eto, koristimo neke organske preparate, neke metode prirodne koje ne iziskuju prskanje, ali prosto često je nažalost slučaj da prosto moraju da se upotrebi neki pesticidi kako bi se taj proizvod dobio, ali mi to radimo samo u nužnim slučajevima kada je potrebno zaštiti se nekih parazita i bolesti. Tako da mi mislimo da je važno prosto sa stanovišta krajnjih potrošača razumeti šta podrazumeva organska, šta podrazumeva konvencionalna proizvodnja i šta su neki benefiti, šta nisu i kakav taj proizvod na kraju treba da izgleda. Da li vi planirate neki novi start-up iz poljoprivrede, osim ovog širenja u inostranstvo? Pa ja jesam konkretna osoba koja gleda šta je sljedeće, ali eto, moj suosnivač je potpuno drugačiji, on spušta loptu, što je zapravo ispravan put, tako da nam je sad fokus da, opet kažem, ti ljudi koji su nam ukazali poverenje, da oni budu potpuno zadovoljni i onda korak po korak. Teško je svakako imati dva start-upa, to je veoma teško da se postigne, čak i jedan je preveliki stres, opterećenje, prosto i puno posla, tako da jedan po jedan. Dobro, to više pitam u nekom trenutku ako dođe neki investitor, da li ste spremni da odete dalje ili u neku možda i vi akviziciju ili ste za sad razvijate onako to vaše... Pa za sada razvijamo, svakako imati start-up u nekom trenutku vjerojatno podrazumeva da ćemo ga prodati, ali i to jeste bila inicijalna ideja, ali je toliko veliko zadovoljstvo raditi na ovako nečemu zanimljivom, izazovnom,
Tako da, Dok vas drži ideja, da, tako je da. mislim da ja konkretno sada ne bih mogao da pustim prosto jer je toliko zanimljivih stvari se dešava i daje jednu, i mislimo da prosto nismo iskoristili dovoljno potencijala još uvek da možemo baš dosta da doguramo. Da, Tako. pitam u stvari to zapravo zato što uglavnom za startupe, naročito mlade, najteže je u tim početnim stadijima kada je početno ulaganje i tada su im najpotrebnije investicije. Pretpostavljam da vam onda pomažu razni konkursi, kako se snalazite za investiranje. Da, pa ja to često pričam, mislim da zapravo problem startupa u ranoj fazi nije najčešće novac, već jasna ideja šta želite da uradite sa novcem koje biste potencijalno uzeli. I tu smo se mi sapreli više puta na samom početku, negde jureći za novcem, na kraju ne dobijajući ga, prosto smo bili u nekoj demotivisanoj fazi i onda nastali da učimo, sećam bili uporni i prosto videli šta je ono što radimo, kako treba da se uradi i onda imali sreću da dobijemo nagradu na internacionalnom studentskom takmičenju u Dubaju. To je neka bila inicijalna kapisla i talas podrške koji nam je pomogao. Sada smo već eto prošli u akcelerator Katapult. To nam je jedan ozbiljan vetar takođe daje u leđa. Tako da eto aktivno radimo prosto na akceleraciji naše ideje i spremamo se i za investiciju i za dalje širenje. I pozivamo i tebi bih zamolila takođe da pozovemo poljoprivrednike da se prijavljuju na konkurse, jer zaista vredne nagrade stižu, a nisu toliko teške prijave, pošto uglavnom to bude pitanje koliko se teško prijaviti. Kako je tvoje iskustvo? Da li se teško prijavljuje na razne konkurse? Tako je, jeste, da, prosto to je neka predrasuda koju proizvođači imaju. Ono što mi nudimo jeste da pomognemo da kroz Farmit oni budu prosto atraktivni za razne fondove, nagrade i tako dalje. Tako da to je jedan od ciljeva koje mi takođe imamo i mislimo da prosto treba proizvođači da se prijavljuju za brojne pogodnosti koje mogu da dobiju. Ja ću vas sada pozvati da se prijavite na NLB Organic konkurs koji traje evo još nekoliko dana prijave traju. Vredne nagrade su dve u glavnoj kategoriji, jedna specijalna nagrada za žene preduzetnice, jedna specijalna nagrada za mlade. Hvala vam mnogo. Hvala tebi mnogo što si bio gost. Ne znam čemu.